ovo je bilo ludo okupljanje. Znači, ja ne mogu da verujem koliko je vas došlo na ovo okupljanje 20. septembra u Beogradu. Znači, moja ruka se dalje trese od toliko pisanja. Evo stojim sad na nogama, ali evo ukratko da vam kažem, krenuli smo prvo 7 ujutru iz Novog Sada, Kovalska, Supreme Nexus, on je najbolji balkanski streamer, Igor Petar, Toza i ja. Mi smo krenuli vozom za Beograd u 7 ujutro i tamo smo se prvo našli sa Muđom i njegovim tatom. Pozdrav svima, Muđa tamo. I Kovalska vam. I najbolji streamer Balkanu vam. Da. I ostali jasrštni vam. I ja vam. Ubrzo je došao i Cile, koji je ono tu pored Beograda, ali on je morao da kasni. Došao je i on, pa smo se to malo ispričali, ako smo i tada bili mrtvi umori, pošto smo ustali oko 6 ujutru. Cile, što kasniš, ti si najbliži, je. Ja sam došao prvi. Aj snimite, nema dokaz da nisam došao. Aj snimite Tozinu glavu. Snijemo Tozinu glavu. Kamere me snimaju. Kamere me snimaju, a joj. A jo, camera face off. E onda je nastao mali problem, nismo mogli da nađemo Serbijana. Zaboravili smo da razmenimo brojeve telefona, yeah, to je bila loša ideja. Čekali smo ga na autobuskoj stanici, ali nikako da dođe. Serbijane, gde si? Nema Serbijana. Nema Serbijana. Mogu te ovo? Brate, evo idemo mi. Idemo mi. E onda smo se malo odvojili, Igor, Petar, Toza i ja smo otišli na Kalemegdan, čisto ovako malo da prošetamo, pošto smo imali jedno 2 sata lufta. I tu je opet nastao još jedan problem. Hteli smo se popnemo skroz na vrh tvrđave, na Kalemegdan, međutim, kad smo došli tu do ulaza, ulaz je bio zatvoren. Morali smo ili da odemo na drugu stranu, što je bilo nemoguće s te pozicije, ili da se spustimo nazad stepenicama dole. Međutim, mi smo izabrali treću opciju, a to je da se spustimo nizbrdo. Ovo nemojte raditi. Ljudi, mi smo se od tamo spustili dole, a to što ljubazni ljudi iz Beograda su zatvorili tamo Kalemegdan s one strane. Evo dokaz, pogledajte koliko sam mokar. Kako je mokar? Sram je bilo, vidite ovo. Vidite ovo, spuštali smo se dole. Budale, idemo dalje! Sve o svemu, našli smo se na Kalemegdanu sa Ciletom Kovalskom, Supreme Nexusom, Muđom i tu smo upoznali i Dušana, jako ekstra lik. Sve linkove od njihovih kanala možete naći dole kad završimo s ovim videom. Nego, onda smo krenuli za studentski park, na okupljanje. Morali smo prvo psihički i fizički se pripremimo za to što nas je čekalo. Mi da kažemo Abdullah Abdullah i da se razneseli za vas. Aluh Akbar se kaže. Da, da, da. Ne nego Alahu Akbar. Okej, ljudi, ja ću da idem. Onda pustite. Ništa, razumeli ste moju poentu? Say what? Oh, Milane. Ćao, ljudovi. Sup? Sup? Bac, sup? Ćao, ljudi. Idemo prvo tamo. Evo men. Dele me Serbian. Čekaj, make way. Pravite mesto. Evo ga Serbian. Serbijane, Serbijane, pa piši mi se, Serbijane! Serbijane, mi te volimo! Hoću tvoju usvojenu decu! Okruženi smo ljudima! Ja ću umreti! Goriću! Bilo je preko 1000 vas. Da, preko 1000 vas. What? Toliko ljudi ne mogu da veruju. Znači, meni ruka i dalje drhti. Samo sam ovako čuo glasove. Milane, može slika! Milane, može autogram! Znači, ljudi, vi ne kontate, mi smo obični ljudi koji prave YouTube snimke. Nismo mi neke zvezde. Da, dobio sam ekstra stvari, dobio sam par ovih narukvica od vas koji ste napravili. Hvala vam puno za narukvice. Dobio sam ovu neverovatnu kutiju. I sat, sat od Sanje, hvala ti Sanja za sat, dobio sam ga, hvala ti za poruku i dobio sam pismo
od Katarine. Katarina, pročitao sam tvoje pismo, ne brini. Toza je dobio par postera, to jest plakata od vas. To je, te slike će biti okačene na našoj Facebook stranici, tako da pratite nas na Facebooku. Dobio sam ove ekstra jasaštene Yu-Gi-Oh karte koje će malo bolje isto pokazati na našoj Facebook stranici. To će isto uskoro biti okačeno. Moj glas je nestao. Da, odlučio sam pre spavanja da snimim ovo. Pošto kontam, da kad se probudim ujutro da ću totalno izgubiti glas, neću biti uopšte u stanju da bilo šta drugo snimim. I da, Beograde, nažalost ću morati da vas malo izgrdim. Niste uopšte bili dobri, niste poštovali druge ljude pored vas, stalno ste se gurali, vikali, derali. Milane, može ovo, Milane, može ono, beži ti mali, ja sam na redu. Ne možete tako, ljudi. Naučite šta je opšta kultura. Mislim, jako mi je bilo žao roditelja. Znači, dođu roditelji sa malom decom i normalno da će prvo njih da pustim da dođu na red. Ali ne, vi, stariji, morate i dalje se gurati, da, mislim, nije uopšte bilo lufta, ja sam ovako bio zgrčen, nisam mogao da dišem, mislim, nisam jedini, i Cile to čak jedno vreme pozlilo, samo je super, ne brinite, sad je dobro, Serbi je čak i otišao, ali nismo ga kasnije ponovno pronašli, pošto ste stvarno bili, nemam reč za to, nemam reč za to, ali bilo je dosta dobrih vas, jako mi je drago što ste došli čak i iz Niša, iz Pančeva, niste samo iz Beograda bili, iz Subotice, tako da veliki pozdrav za sve vas koji ste došli iz drugih gradova. Štucam, izvinite. Spasila nas je kiša. Da, počela je kiša da pljušti, tamo negde oko 4. Znači, mi smo od 1 do 4 neprestano samo ovako popisivali. What? I počela je kiša. Thank you, rain. Počela je da pljušti kiša, a te konačno se navalili kao brzo. Vama su se pokvasili telefone, pokvasili blokčići. Ali ja sam ostao do kraja, znači, sve dok svako od vas koji je ostao do kraja i tražio da se slika ili da se potpišem, ja sam tu ostao, pljuštala kiša na mene, nisam imao ništa osim majice i hemijske. To je bilo jedino što sam imao na sebi. Tako da sam baš pokisao. Tako da neće mi znaniti ako se malo prehladim. Svi vi koji ste isto tu ostali na kiši, popijte neki čaj, lepi se utoplite. O čemu ja se ovo pričam? Ovaj video treba da bude jako brz. A da, malo sam produžio priču. Nadam se da ne smaram. Sad kad pogledam sebe dok ovo montiram, ima da kažem, ja Milane, zašto si toliko puno pričao? Izgledaš jako debilno. Da, i prijatno mi je iznadilo što je bilo dosta i starijih, koji su isto bili strpljivi da dođu na red. Bilo je dosta starijih, što je eto, lepa promjena za naša okupljenja. I da, tu je bio i Studio B. Bićemo ponovno Studio B, najverovatnije negde oko 10. oktobra. To ćemo isto da vam kažemo na našoj Facebook stranici. Ja svršten, pratite nas na Facebooku i Twitteru. Tu je bio Studio B. Završili smo s mitingom, kiša je pala, trava je rasla. Evo sad smo tu ponovno, imam intervju sa Studio B. Hello! I tu ste isto vi. Ćao ljudi! Ćao! Kako ste mi? Evo tamo neki likovi gore. Da, cijelo se malo nasvijestio, ovdje sam čuo, ja sam, znači, pljuštala je kiša i ja sam tamo ostao jedno pola sata, dok je pljuštala kiša, sam i dalje davao te autograme i slike i I'm dead. Osim to ako I'm dead! Evo, došao nam je Igor i čao, Nevena. Ćao! Ti si najbolje bre, pa 5 broj, idemo, Pančevo City. Čak i dosta vas došli sa gipsom na ruci, to je stvarno nevjerovatno. Mislim, da čak i sa gipsom dolazite na okupljanje nas da vidite. Čak i jedan čovjek je došao sa detetom koji je bio u kolicima. Tako da svaka čast za vas, svaka čast za sve roditelje koji su istrpeli tu gužvu i svaka čast za roditelje koji su mi bili bodyguarderi. Znači, bez vas ne bi uspeo, verujte mi. It was tough! Najgori, ne najgori, nego najveći. Dobro, ja sam najgori, ali i najbolji u isto vrijeme. Najgori, najbolji meeting, to jest okupljanje na kojem sam bio. Ovo je bilo prvo okupljanje na kojem nisam bio sa Marekom. Marek je uvijek to bio pored mene i nekako je bilo malo prazno bez tebe. Marek, vrati mi se iz Slovačke. Ali tu sad tu bili Cile, Serbijan, Muđa i naravno Igor, Petar, Toza, Kuvalska i ostali. Posle toga smo nekako uspeli, zahvaljujući kiši, da pobegnemo. Pobegli smo malo od vas. Serbijane, gdje si ti bre, nije te bilo? Kako je dobro, ja tako... Imaj da vadi mač! Te zakoljam ko u Hunger Gamesu! Buđa, šta je to? To je telefon. Je, slušaj! To je telefon? Idemo da snimamo taj klip. Ajde, idemo da snimamo zbog sira bre!
Ima kinamo sad, bre. Ajde, Milane, poruči nam šta imaš da poručiš. Mi se sada preselili da popijemo nešto, da pojedemo i to, nećemo pojesti, da popijemo. Ovaj, i crkli smo, i mokri smo, i dobio sam narukvice. Da, pokazat ćemo sve to kad se vratimo. Čekaj, da on kaže. Kad se vratimo za Novi Sad. Sad reci. Nem šta ja da kažem. Ne samo reci da si dobio narukvice. Nije šta, isto sam narukvice. Eto, da, koji sad nastavi? Kad se vratimo Novi Sad ćemo malo detaljnije kažemo, sad smo trebali snimiti zbog sira 8 i 9, ali ovdje nemamo baš neke uslove, kao što vidite, rasvete nikakva. Ovaj, tako da ćemo improvizovati. Ne brinite, zbog sira izlazi sad u sredu. Ćao, ja sam Jaser. Ćao, ja sam Jaser, što vidim. Baš to, ovo je naša emisija zbog sira. Idem ja sam malo da odmorim. Evo vam još neki snimak sa mitinga, slike. Hvala svima koji ste došli. Hvala što ste bili strpljivi. Izvinite ako sam morao malo da povisim ton na vas. Ali vi stvarno ne kontate kad vam kaže čovjek, molim vas, jedan korak nazad. I ako smo gledati. Može autogram! Idem sam malo popijem čaja da postavim ovaj video i na spavanje. Laku noć, hvala što ste došli. I budite mi srećni, zadovoljni, pošujte druge, roditelje pogotovo. I nemojte da samo poštetujete voće i povrće. Došao mi jedan roditelj tamo i rekao da vidjeti samo poštetuj sir zbog nas. Pašteta nije zdrava. Jedite voće i povrće. Budite vredni u školi, budite strpljivi u pitanju naših klipova, pošto mi sad počinje faks. Raspust mi je gotov. Vidimo se. Ćao. Pa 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 p